Omaga, ljudi, bukvalno, u ovom videu mlađi brat mi uništava ceo akaunt u Brawl Starsu i bit će brutalno, dragi moji ljudi, tako da, dobrodošli kanalu, ja sam Krile i da nam prvo što počnemo. Želim vam reći da ozno ste lepi like, idem subscribe na kanal i da mi uključite zvonce na pusti naredni video, tako da, bez ljude smaranja, krećemo u video. Počinjemo, dragi moji ljudi, i ono, predstavi se. Ja sam Stefan i ono... I ono, ljudi, bukvalno, vrat mi je malo stidljiv, ali nema veze, znači, Stefane, fatno je što bukvalno imaš pravo da radiš šta god hoćeš sa akauntom, imaš ovdje star poen da mi trošiš ili gemove ili, ne znam, šta god ti padne retarano, to mogu rad, tako da, šta da radim? Uzmi ovu desi i spadni sa svim trofejima sa. Okej, bukvalno, ljudi, kliknuo sam play, idemo da spadnemo, poslušat ću mlađeg brata da vidimo, bukvalno, moram da budem loš random. Šta se su, oh my god, ta njegov cringe smenje kad čuje me nije dobro, bukvalno, moram biti loš random, ljudi, bukvalno, tako da, da vidimo šta je fazon ovde, imamo retardnog Rika, imamo power cube-ove, ja sada da stajem kao retard, evo ga Buzz, normalno puću da mu ubije, znači, pa da, ubio. Pa znam, Stefane, bukvalno, ne znam zašto bukvalno ovo radim, šta mi je trebalo u životu, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, ali nema veze. Sve jedno čekam da se spawnijem, tako da sad ćemo šta je ovdje fazom, bukvalno spawnijem se, i let's go. Sad ću bukvalno pustiti da me ubije, hajde, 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 oh my god, ljudi, oni su mu ubili, bili su fazonu. Znači, bukvalno, svemu, dragi moji, sad ćemo ostaviti ovog Rika da umre, hajde više, Riko, umri, bukvalno, to umre, dragi moji, okončao je moje muke, tako da, jesi zadvojan, Stefane, bukvalno, spao sam, u svojoj nisam spao, izgubio sam, nisam spao, i bukvalno, oh my god, hoću još da igram, ja sam bio loš random, oh my god, nema veze, dragi moji, svemu, uradio sam prvu stvar, šta je sljedeća? Hajde ti uđi u šop da imamo šta tamo ima. Okej, dragi moji, bukvalno, mlađi brat na red, uđem u šop, tako da, ja ću ga poslušati i evo nas u šopu, znači, oh my god, bukvalno, puno je ovih svih ofera, nešto valja me tere da kupim nešto od ovoga, bukvalno. Kupi megabox. Oh my god, smijem bar na šance da vidim. Smeš. Oh my god, dragi moji, sad ću bukvalno vidim šance, ja ne varijem u šta sam se uvalio, a i šanse su mi katastrofalno loše, kao što možete vidjeti, tako da, zašto mi ne trebalo život pitati se po drugi put u ovom videu i po milijardi put ovako, oh my god, bukvalno kupujem, sad ću da požurim i sve snage, idemo da... Polako ga otvorati. Oh my god, ne dam čak da žurim, dragi moji ljudi, moram polako kao pužovo da otvaram, oh my god, šta ti čekaj, ćeš da dobiti, ti misliš stvarno, si ti lud? Oh my god, bukvalno, hajde se jedno, dragi moji, polako otvaram kao puš, tako da, da, najretaraniji box koji se ga otvorio u svom životu, tako da, jel to bukvalno sve sad odem, znači... Kupi big box. Haa, oh my god, kupim big box, 4 kartice i njega moram polako, jeli? Da. Oh my god, sve u svemu, dragi moji, ništa nisam dobio, tako da, sve sad bukvalno da izađem. Kako te izađem, ješ našao, sad ćeš ti meni da pršiš gemove. Oh my god, moram li... Kako misliš? Ovo ovdje? Da. Ne, treba me za Brawl Pass, nemoj, molim te. Kupi kad ti kažem. Oh my god, ljudi, zbogom Brawl Passu. Šta si misliš ko neka devočica? Evo, sada ćeš ovih nekoliko minuta da budeš u mojoj vojsci. Jasno, gospodine generale. Nisam ti ja general, ja sam ti brat. Jasno, gospodine brate. E sad ćeš ti meni da površeš pola prijatelja. Pola? Ne moraš baš pola, ali nekoliko. Evo, bukvalno, mogu li barem tri? Moram li bukvalno da brišem sve ili barem tri? Tri. Okej, bukvalno, duša me boli, dragi moji ljudi. I osjećam se kao one kidere koje majka tuče po guzi. Oh my god, bukvalno, ja ne vjerujem, obrisao sam bukvalno toliko prijatelja. Kao što možete vidjeti, bukvalno brišem ih još, tako da, jel dosta? Dosta je. Oh my god, bukvalno, bukvalno mi suzi noći šteća što ne vidite, dragi moji ljudi. E, sad ti meni lepo uđi u bravore. I sve što trebaš da uradiš jeste... Da uzmeš Shelly i da izgubiš u solo i da govoriš svo vrijeme, ja sam noob, ja sam noob. Zašto to da radim, dragi, oh my god, idemo bukvalno, čim krenem bukvalno, čim bude pisalo Brawl onda, jel? Da. Okej,
Ja sam noob, oh my god, ja sam noob, hej Shelly, ja sam noob. Yes. Mrš, oh my god, bukvalno. Sljedeće što ćeš uraditi je da uđeš u klub i da postaneš Belgica. Molim? Pa kako ne znaš šta je to, to je na YouTuber onaj. Misliš onaj... A, kapiram, dragi moj, onaj mačak YouTuber što pravi mimo na Discordu, ali bukvalno, šta trebam da radim? Znači, uđi u klub chat i napisi mjau mjau, ponašaj se kao mačka. Okej, bukvalno, dragi moj, piše mjau, ne maju, nego mjau mjau, dragi moji ljudi, i bukvalno, šta će sad još? Uzmi neke emođije. Okej, bukvalno to sam mislio, ali hajde, bukvalno izabrat ću ovu mačku običnu. Oh my god, šta ćete misliti u meni u klubu? Mislit ćete da sam poremećeni mačak beluga. Oh my god, bukvalno dragi moji ljudi, šta ću sada radim? E sada uđi u klub mail i napiši, znam, uđi u klub mail i ponašaj se da si mačka, nek svi misle da si retardiran. Šta buk... Kako se ponaša kao mačka, prosvijeti me, molim te. Pa stavi tri emođija po. Bukvalno, oh my god, mogu ba... Oh my god, dobro, mislio sam da mašem sa mačkom, ali stavit ću bukvalno tri emođija, ipak, hajde, pošlat ću ga, dragi moj, sad da nađe neke cringe emođije. Ovo su majmun, aha, evo ih mači, dragi moj, stavit ćemo ovaj i stavit ćemo, i mašemo još bukvalno, eto, je ovo dovoljno cringe za tebe? Jeste. Oh my god, bukvalno, da su... Oh my god, posao sam dragi moj, sad sam bukao bojim šta će se misliti o meni. Oh my god, gledaj ovo krilo je to mjau mjau. Šta još moram, poštovana ekscelencijo? Kao prvo, treba da se lijepo ponašaš prema meni, a kao drugo, pošto je ostalo još malo do kraja, imam jedan ovak zadatak za tebe. Kupi sve ove powerpointe za bravore što vidiš. Okej, bukvalno dragi moji ljudi, kupit ću, hajde, poslušat ću ga, bukvalno ne toliko težak task za mene, ali hajde, evo za neni kupim bukvalno, još da kupim samo za poka, tako da kupio sam, poštovana ekscelencijo, šta još želite? F, sad pošto si takav prema meni, kupi ovaj jedan skin, baš mi privlači. Koji bre skin? Ovaj ovdje, šmagor peni. Aaa, skupio mu ga 50.000, moram li? Moraš. Okej, dragi moji ljudi, bukvalno, ono što nisam bukvalno ni zamišljao u snu da ću raditi, uradit ću ovom videu, kupim smuggler penny, dragi moji ljudi, tako da, bukvalno, kupuje se, dragi moji ljudi, let's go, i nisam toliko nahepan, zato što me ovaj moj čudni brat natarao da je kupim, dragi moji ljudi, tako da, gospodine brate, jer to bukvalno sve za ovaj video, jesam li uspeo da zadovoljim vaš bogataški ego? Jeste. Hvala. Rekao mi je hvala, ston. Tako da, to bi kao bilo sve za ovaj video. Ostavite lijepi like, subscribe i pogledajte ovaj ovdje da će biti prezanimljiv. Ćao.